Znaš šta ti je ta druga, sreća ili tuga, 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 tuga. To su zimski. Ne, ima malo te jaretine u glasu baš. A on ima krevetine. Momci su baš raspoloženi. Da, Domiću se očigledno osušila usta posle spominjanja jaretine. Ola ima cu. O, vidi, vidi, vidi. Polako, Domiću, ostavi malo za posle jaretine. Ala će da trči KVC-u, brato, ko Pantelićka 16 terca. Da, da, da. Brate, slatki, pa dokle više. Kamilo jedna. Kamilo? Ala, tukla čovjek, svakamo čast. Stiže i Sloba. Slobo, ne sedaj pored Domića, sve će da ti popije. Onda ne naruči pića. Da, da, da. Jeli bre, ko je peo Šabanovu pesmu od vas? Od Šabana Šabanića. Pa ti si peo. Ne, ti si peo. Pa ja jesam. A šta si peo ti, dragi? Pa ja sam peo. Evo ovako. Mišel Pozderović nije pevao pesmu Šabana Šabanića. Jesam. Jeste. Jeste. Jeli bre čoveče, o čemu ovi pričaju? Ko je ovde pevao koju pesmu? Ne znam, ja mislim da ni oni ne znaju. A i ja sam se zbunio. Mišel Pozderović je pevao pesmu Šabana Šabanića. Ja sam pevao pesmu Šabana Šabanića. Dragi Domić je pevao pesmu Šabana Šabanića. Ja nisam pevao pesmu Šabana Šabanića, ja sam pevao Ljube Aličića. Koja pesma u pitanju? Pa dobra druga, ali ima nas pet, nema veze. Dobro, Petorica nas je pet, tebe i drugara. I sad svi idemo dole na Dunju. Volio sam, da, tako ide pesma. Dunjo moja! Jeli bre, kakve veze sad ima Dunja, majke ti? Pa, prešli su sa vode na Dunjoč, a? Dunjo moja, zrela, moje sunce.